Sloboda Čačak uzvraća udarac. Dobrodošli u još jednu pokaznu vežbu. Danas na popravci imamo Sloboda Progress Minor Deluxe, usisivač. Ko ne bi poželeo da ima ovakvog slatkiša? Usisivač dolazi sa nepoznatim kvarom, ne znamo šta je. Nažalost, lična karta je oštećena, tako da ne znamo te podatke, ali verujem da je usisivač male snage. Čuje se nešto unutra, kao da nešto otpalo, tako da u ovakvim situacijama ne smijemo uključivati usisivač. Neko je presekao kabel, možda je neko pokušavao da napravi bežični usisivač. Sve u svemu, bacajmo se na posao. Uzimam merni instrument, postavljam ga prvo na mega ohme. Nije pouzdana metoda, ali pomaže dosta. Zanima me otpornost. Ohma ima otpor ovaj motor. Evo, i prekidač je ispravan. Ali dobro, ovo ne znači sada da je motor 100% ispravan, jer može se desiti na primjer da je motor zablokirao i džabe vam onda što instrument pokazuje da je ispravan. U svakom slučaju mi moramo otvoriti ovaj usisivač, čisto da vidimo šta se to čuje unutra. Čuje se nešto i promijenit ćemo ovaj kabel, dakle nećemo sastavljati odavde kabel, nego ćemo promijeniti komplet i onda ćemo da vidimo motor. I čisto da vidimo u kakvom je stanju, da li treba ležaj da se promeni i tako dalje. Imamo da odvrnemo svega 4 šrafa i tako se motor otvara. Sada ćemo da vidimo, vidi se da nije odavno se otvarao. Dobro, dihtung guma je dobra. I evo naše situacije, pa i nije tako strašno. Motor lepo izgleda, dakle lako se okreće turbina. Sada ćemo da proverimo proboj na masu i malo ćemo to da očistimo, pa ćemo da vidimo da li treba ležaj da promenimo ili ne. Vidi se da je neko ovo majstorisao, ali dobro, to sad nas ne zanima. E, ovo su ostaci od onoga što se čulo. Neka guma, plastika, šta li, mada kada sam video na prvi pogled pomislio sam, rekao, nije valjda da su ovo ekseri. Nisu ekseri, neka guma, ne znam od čega, i sad to moram da ispitam odakle to potiče. Da, imamo ovdje i ovaj kondenzator, on služi protiv smetnje, na nekim to ima, na nekim nema. Uzimam merni instrument i postavljam ga na mega ohme, sad me zanima proboj na masu. Dobro je, motor je ispravan, dakle nema proboja na masu i što je najvažnije, nema mehaničkih oštećenja. Očistio sam motor i evo kako izgleda situacija. Što se tiče ovog motora, imamo ovdje ličnu kartu i ovaj usisivač ima 300 W snage. I sada treba da skinemo ovaj stari kabel, dakle neću ga nastavljati na drugoj strani. Našao sam odgovarajući. Nema potrebe da lemim, mislim može. O, kako hoće. I evo kako izgleda. Jednu povezujemo na prekidač. Prekidač je ispravan. A ovaj drugi, kako se zove od motora, isto ide na prekidač.
Dakle, u suštini kod naizmjeničnog prekidamo jednu stranu. Obično je to faza. Ako neki se prekida i faza je nula, ali imamo posebne prekidače. A ovdje imamo samo prekidač za fazu. I sada treba samo da povežemo nulu na motor i to je to. Stavljamo ovu diftung gumu između kupole i kućišta. Jedino je to sad problematično, to se sad malo teže nabavlja. I evo ga, iz prve sam potrepio položaj motora i sada ide onaj najteži deo posla. Imamo dve kratke i dve dugačke. Obično su ove kratke osovine na gornjoj strani, a duži dole. I da vidimo našu mašinu. Usisivač lepo radi, nema potrebe da menjam ležajeve niti da otvaram motor kada je to sve ispravno. Usisivač je male snage, ima 300 W i ovaj usisivač poslužit će tako za čišćenje kola i za tako nešto sitno, jer deluje mi ovo više kao da je neki ručni usisivač. Jedino što je sad problem, nemam one cevi, njegove original, inače on je koristio one mesingane cevi. Da, dobro ste čuli, mesingane cevi. I sada ću ovdje nešto da improvizujem i tako da smatram da će se ovaj usisivač dugo koristiti i nema potrebe da se baca. Našao sam jednu cev približne dimenzije i šta ću ja sada uraditi? Mislim, mogu ja ovako isto da koristim, ali onda moram, kako se zove, da ga držim u ruci, a ja to neću. Ja ću lepo da uzem ovu cev, ovdje ću lepo da presečem i onda bit će nastavak za crevo i tako da nema potrebe da držim usisivač u ruci, jer nekada su se ovi usisivači, čini mi se, držali u rukama zašto je bila ona dugačka mesingana cev. I evo ga kako izgleda, lako se skida. To je to. I naravno ovdje na drugoj strani mogu da stavim ovaj ostatak gdje sam isekao. I evo ga. I šta fali ovoj improvizaciji? Dakle, vidjeli ste ovu jeftinu improvizaciju. I sada ćemo da testiramo naš usisivač.